kosmosu postoji red stvari, smisao svakog postojanja, svakog bavljenja da iz haosa nekog mi prepoznamo red. Sećate se kad sam pričao o zlatnom preseku. Pa zlatni presek od uvek postoji svuda, samo ga je čovjek mnogo kasno otkrio, prepoznao ga, protumačio ga i na kraju ga koristi, ali on je uvek postojao. Sećate se ono priče o pužu, o cvetovima koji rastu određenim ritmom i tako da. Znači, sve treba sagledavati u isto vrijeme kao globalnu sliku i polako od te globalne slike ići ka detalju. Znači, ja bi tebi preporučio, odradi šake. Šta ćeš ako to sve bude odnosno na šake presvetlo ili pretamno ili šta ćeš biti s nogama? Znači, moraš celinu da sagledavaš. Pa iz celine da ulaziš polako, postepeno u detalje. Kad se krene u nešto što ajde da kažem, zovemo pedagoški rad ili razmena iskustava ili znanja, to je jedan proces prvo kom se ne vidi kraj, kom se ne može uvek nazreti finale i rezultat. Jedan proces koji traži jednu fantastičnu kondiciju. Znači, to je situacija kad nema više da li imam odgovor na pitanje studenta. Nema više da li sam raspoložen da izgovorim taj odgovor. I nema više sloboda da nemam odgovor. Najveća dobit u pedagogiji je zapravo ta okolnost što moram da budem svakog momenta spreman na svakakva pitanja, što moram da budem odgovoran pred tim odgovorima i što znam da taj moj student ili bilo ko s kim razgovaram, a razgovaram sa pozicije učitelja, može za 10, 15, 20, pa ne znam da li više još godina sa obzirom na moje godine, da me zaustavi jednog dana kaže, a što si ti to meni rekao kad to nije tako? Znači, odgovornost je jedna ne u momentu izgovaranja reči, nego doživotna odgovornost. I to je istovremeno jedna ogromna dobit. Ogromna dobit u tom smislu što moram stalno, apsolutno stalno biti pripravan i spreman da preispitam i svoje mišljenje, da uskladim svoje mišljenje sa nekim kome pita o čemu razgovaramo, i da budem istovremeno spreman da na svim ravnima tih znanja, učenika, pomoćnika i majstora budem adekvatan sagovornik. Jer nekad učeniku reći nešto što je zapravo majstorsko znanje koje on ne može da primi, uopšte ne može da ga shvati, je besmisleni posao. Svakom treba dati onoliku meru da proguta koliko stvarno i realno može. Baviti se prenošenjem znanja nekome, jedan ozbiljan moralni čin, da ne govorimo o nečemu što se zove zanat u ovoj ili onoj umetnosti. To je jedan moralni čin, jedan krajnje odgovoran odnos gdje niko ko uzme toga da se dohvati ne sme da bude neozbiljan, ne sme da bude polovičan, ne sme da razmišlja nije moje, da ja izvlačim iz nekoga zadnju kap snage. A čije je? A čije je? Mi smo ovdje zajedno naredne 3 godine. Neko će biti još 2 na postdiplomskim, neko će možda završiti na doktorskim studijama. Mi smo porodica, mi smo prijatelji, mi treba jedni i druge maksimalno da podržimo i maksimalno da kritikujemo. Zašto? Zato da bi svako od nas pojedinačno izvuko najviše što može iz samog sebe. To je jedini smisao zajedničkog boravljenja u jednom ateljevu. Naša profesija je jedna samotnjačka profesija. Svako će sutra kad završi akademiju, kao što to činim i ja sam, završio sam je pre skoro 30 godina i 30 godina, ogroman deo svog vremena i života provesti u samoći u svome ateljevu.